Mače, aj molim te da krenem. Stvarno moram nešto da pojedem, crkla glad. Ja, kako mače crno, gledaj na što ličim, na nekog lemura ili mungosa. Znaš šta, ajde ti idi plati, ali ja častim. Sad ću ja ti pošaljam pare preko mobilnog. Kako si mi ovo poslala? Pa preko mobilnog. Dobrodošla u 21. vek, znači uzmeš lepo taj link sad da uđeš tu, ukucaš svoje podatke i to ti je sve. Mama, ja ne znam svoj broj računa na pamet. Jao, koliko bi nam život bio lakši da si u Telenor banci. Sad bi ti odmah legle sve parice. Jao, kako ti se vrati kad si dobar u duši.